U manastiru Vatoped, jednom od najstarijih na Svetoj Gori, čuva se čudotvorna ikona Bogorodice Eleovritisa. Njen naziv se prevodi kao uljetočiva. Za šta se mole pred čudotvornim likom Bogorodice Eleovritise? Za prehrambeno blagostanje u manastiru, za blagostanje u svakom domu i porodici. Svakog dana, pred čudotvornim likom Eleovritise, služi se moleban za blagostanje manastira Vatoped. Zahvaljujući našem jedinstvenom projektu, možete zapaliti sveću u manastiru Vatoped ispred ove čudotvorne ikone. Mi se molimo ovoj ikoni da u našem manastiru uvek bude u izobilju ulja i raznih namirnica. A takođe pominjamo ceduljice sa imenima hodočasnika i njihovih porodica koji traže porodično blagostanje i sreću. Takođe na sajtu naše internet prodavnice možete kupiti osvećene ikone Presvete Bogorodice Eleovritise, brojanice, narukvice i amajlije koje su ručno napravili svetogorski monasi. Korisni linkovi se nalaze u opisu ispod ovog videa. Mi ne pridajemo uvek dužnu važnost paljenju sveća u hramu. Sveća je žrtva Bogu, jedna od retkih stvari koju možemo da mu damo na dar. Posebno je važno da zapalimo sveće za naše najmilije koji nisu sa nama, koji su otišli na drugi svet, jer oni više ne mogu da sebe prinesu u žrtvu i da se mole za oproštenje svojih grehova. Samo mi možemo da im pomognemo u tome tako što ćemo zapaliti sveću ili napisati ceduljicu za njihovo upokojenje. Ali molitva je potrebna i živima, na primer, ona je potrebna našoj deci. Roditeljska molitva je veoma moćna pred Bogom. Zapalite svoju sveću na Svetoj Gori i neka Bog prihvati ovu žrtvu. Ime ikone Eleovritisa vezuje se za čudo koje je ona javila. Jednom, kada je prepodobni Genadij bio na funkciji ekonoma manastira, manastir je ostao bez ulja. I da bi uštedeo, Genadij počeo da daje ulje, malo po malo, samo za potrebe crkve. Manastirski kuvar se požalio igumanu, a on je, uzdajući se u pomoć Bogorodice, naredio da se ulje daje svoj bratiji, kao i ranije. Nakon toga, kada je ekonom došao da vidi da su zalihe ulja iscrpljene, otkrio je da se ono iz suda prelilo na pod i stiglo do vrata. Praznik ikone Presvete Bogorodice Uljetočive praznuje se u petak Svetle Sedmice, kada se ona prazničnom litijom prenosi u glavnu crkvu manastira i postavlja na poseban presto na levoj strani proskinitarijuma. Na isti način ona se vraća na svoje mesto posle liturgije u Tominu nedelju.